Danas mi veštačka inteligencija bira nišan u CS2. Razmišljao sam šta mogu da radim i onda se setio da postoji ChatGPT i napisao sam mu da mi da random nišane koje mogu da koristim tokom meča. Kao što vidite ovde, on je upravo to i uradio, čak mi je dao i kodove za sve ove nišane, tako da ćemo mi danas iskoristiti sve ovo što vidite na ekranu i naravno pokušati da dobijemo meč. Igramo short meč, tako da ću iskoristiti posle svake runde ću iskoristiti po jedan nišan da vidimo koji će biti najbolji i koji će nam najviše fragova doneti. Vi ukoliko ste novi, like, subscribe, nemojte to zaboraviti, uđite na Discord i tako to, ja neću previše da dužim, nego ću odmah da krenem sa findovanjem. Kao što vidite, tu smo u igrici, idemo play, competitive, stavit ćemo short match i tražimo. Našlo je, boga mi, ja nisam neki overpass igrač kao što znate, ali pogotovo sa nekim random cross-selovima, tako da ćemo vidjeti danas šta će da se desi i kako će da bude. Iskreno, ne znam šta da očekujem. Ovo je moj nišan, dalo mi je onaj random classic startik. Naravno, prvu rundu ćemo da odigramo sa ovim koji trenutno koristim, posle toga ćemo da mešamo i da vidimo koji će nišan najbolje biti. Jao, startujemo, brate, na te strani. Jao, barem da su mi dali CT da se malo... Evo ga, braćo, pištolj runda. Sad ćemo da vidimo kako ćemo da se provedemo na pištolj rundi. Ja iskreno očekujem jedan lagani win. Kupimo pancir, kupimo decoy. Prva runda je sa mojim crosserom, ali da vidimo kako ćemo da prođemo. Hello, idemo ovde. Da li će nekoga biti ovde? Hoće. Uuuu, ali sam ga odvalio, sine, gde si pošao? Gde si pošao? Ja, ima 5-2000, to nije baš idealno za nas. Let's go, let's go. Heaven one. One city. Still heaven. Plant. Opa. Uuuu! Jao, kako pucam u CS2, druže. You have one blue. Lagani ace, a? Prva runda odmah ace, bre. Idemo. Cross koji mi je dala igrica. Koristimo odmah, ali prvu rundu odmah ace, je moguće ovo, brate? Kako smo počeli? To je moj crosshair, sad ćemo imati sa ovim. Kakav je ovo nišan, brate, mili? Kakav je ovo nišan, braćo moja? Bacit ćemo decoy i onda nade da skinemo ovog lika ovde. U, neće pikuje. Zanimljivo. Going A, A is clear, guys. Now it's clear. Mislim da sam čuo lika dugo da se prepucava s mojim likom. Pa ću da pokušam da ga ubijem ili je on pao. Aha, on je pao. Nema nikog. Palimo banku. Nismo zapalili banku zato što ne igram. Ne igram ovu mapu. Ali, I'm watching city. Ali, ajde da smeš. Je smeš da pikuješ, brate, da ti pokažem one tapera gospodina Nika. Da vidimo, sljedeći nišan koji sam dobio je... Au, druže, šta je ovo sve gore od gore, gore. Da vidimo kako će da napreduje ovo. Pikujemo mid odmah. Nema nikog. Kakav nišan, brate, mili. Možda je ovo nišan za mene, a? Uuu, ali ga odvalio. One more toilets. Nisam nešto zadovoljan, brate. Mogao sam da... Mada nisam očekio, ovaj trči kao lud, druže. Ovaj ovamo sedi, brate. Šora tamo u onom WC-u i pojavio se odjednom sa M-kom. Još moj prvi istrča tamo dugo, popio šamarčinu. Ali nema veze. Ićemo mi na sljedeći nišan. Idemo, bre, 3-0 vodimo. 3-0 vodimo, bre. Idemo. Sljedeći nišan je... What? Nišan tačkica, ali ima sa strane neke stvari, tako da nije baš idealno. Smoked mid. Ujem C. Ne bi smelo to kod mene da bude. Da vidimo. Niko nije pušao ovde.
U, zanimljiv smoke. Mora da je lik odavde. A, taj. He's dead. I'm pushing A. Moramo da javimo našim saigračima šta radimo, da? He can be long. Side clear. Moram da pokrijem short sad. Moramo da ih iznenadimo. I have flash. Nice. I'm flashing CT. Držat ću ovaj ugao. Neću držati taj ugao. 1 od 2. Ne defa. Tap. Idemo bre. Idemo bre! Životinja! Kakva sam životinja bre. Sljedeći nišan koji smo dobili je ovaj, kao malo pre da smo igrali s ovim. Ali dobro, nema veze. Ovaj je zeleni barem. Da vidimo kako će zeleni da nas posluži. Nade mid. Zanimljiv moli. Ali ja sam tu da ti pokažem jedan flash koji sam naučio. Pak. Can be con. Moram da smokujem ovo da bi pikovao con. Možda me drži sa leve strane. Dobro. Nothing con. Napredovat ću ka, jeste da imam C, ovo je malo rizično, ali vidim da se ovi moji ne pomeraju nešto previše. Dobro, tu nema nikog. One jumping sight, ej. Come with me. One city. Wait. I'm planting. Ovo nije dobro. Ovo nije dobro. Ja sam... Zaboravio sam gde sam plantao. Šta radim? To je to! Nema vremena! Nema vremena, idemo ovdje! Ne može da nađe bombu, ne može da nađe bombu bre! Sljedeći cross je... dobro, ovaj je neki old school malo, znate, ovaj je old school. Naranđasti, do duše. Let's go. Ovo će B-rush, ajde vrati, idemo B-rush. Idemo B-rush. Careful flash. Kako ulazim, kao slobodioc. Da će da me vide ovde. Već sad ovaj play. Jao šta im radim druže, znači... CS2 je moja igrica, znate vi to? Nema, moja igrica je CS2, moja! Sniper style! Zanimljivo. Da li misli ChatGPT da s ovim crosshairom igraju snajperi? Ovaj cross mi se nešto ne sviđa, neko previše je tavan. Stapa se. Barem meni tako izgleda. Tako da ne idujem svoj igrača. Dobre. Smokujemo toilets. Jer nam se može. Ovaj naš je prošao kroz smoke, mu se može. Okej. Pao taj.
Idemo molit se te. Sad, vidi mi se senka ovde ako priđem na ovo. Ali ja ću da uradim jedan harikiri potez, braće. One more, city. Vidite kako mi se vidi senka. Ovog sam iznenadio, ali ovog drugog... Boga mi... Ovdje ćemo da ga čekamo. On neće da pikuje, mislim da se uplaši. Jaaa, tamo što sam se okrenuo. Imao sam ideju gdje može da bude. He's bank, he's bank. Nastavljamo ka sajtu, promenili smo nišan još jednom, isto i oni random što smo dobijali. Ovaj se malo... opustio da pikuje mid. Pokazali smo mu da to... ne može da radi, ni ovaj isto. Ubijam ga. He's side. Nice bro. Bože, ova igrica! Ne znam šta vam kažem, osim... Au? I da vidimo za možda posljednju rundu... da se vratimo na moj dobri, stari nišan. Spremam se, spremam se. Čujem flasheve na B, čujem flasheve na B. Ne idem na B. One more B, short. Dead. Sight. Za kraj, easy peasy lemon squeezy, 9-0 short match, bre, gubite se, bre. 23-4-1. Svi moji ukupno kad se skupe nisu imali toliko frajeva, bre. Šta vam kažem? Šta vam kažem? Jednostavno, bolji sam. Neću malo da se uzdižem, šalim se, naravno nije sve ovo, ali znaš, ipak je dobro prošlo, moram da priznam. Vrhunski game. Dobro je prošlo, iskreno mislio sam da uopšte neće da me, ono, znate, da kažem, ukinja s ovim nišanima, ali iskreno ispalo je vrhunski na kraju. Vi kao što znate, nastavite da gledate da moje, nastavite da gledate deathmatch, samo nastavite da pravujete. A vi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pa!